Diplomirani inženjer poljoprivrede zaštite bilja Jovan Mirković, 80 godina, i dalje ne dozvoljava da žetva bilo koje parcele pod pšenicom od 50 hektara koliko ima u Šimanovcima prođe bez njega. Ali zašto smo zapravo mi došli ovde i šta je ovde zanimljivo? Mnogo, mnogo stvari, a pre svega prinosi od preko 10 tona po hektaru i konkretno u ovom delu Srema na ovim njivama su se približili u nekim segmentima i 11. Zašto? Šta je ovde u pitanju? Godina, i pored toga što je definitivno loša za okopavine, nije loša za pšenicu, a ovde gde vidimo da rade tri kombajne, čak i rekordna, i to u svojih 80 godina, kako kaže Mirković, ne seća da su prinosi bili bolji od ovih. Kako? Prvo, postoji jedna sorta pšenice koja se odlično pokazala, a Pilko LG-eva sorta, koja je definitivno za naše terene pun pogodak, i ovo je samo jedan od odličnih prinosa koji je zabeležen. A Pilko je inače karakteristična pšenica po tome što je takva da dobro podnosi vetrove i oluje, teško poleže. Kao što vidite, možete da je tretirate regulatorom rasta, ali ne obavezno, to zavisi od agrotehnike i đubrenja. Posebno je karakteristično da ima list zastavičar velike površine, što je važno zbog fotosinteze. Veća površina lista znači više šećera, odnosno više skroba, odnosno bolje nalivanje zrna. I još jedna korisna osobina, a Pilka je izrazita otpornost na žutu rđu i tolerantnost na većinu drugih bolesti, a to je osobina koju ratari sve više traže. A Pilko se ove godine dosta raširio po Vojvodini, pa i po Srbiji, i po severnom delu Srbije i tako dalje. Negde je urađeno oko 1,5 hektara. Prilike 1,5 hektara. Ove godine će biti više. Prošle godine mi mnogi nisu verovali kad sam rekao da imam 10 tona po hektaru. Jer sad mi ponovo neće verovati, jer sad imam 10 tona i 200 kila. Ova pšenica je posađena na oranj. Znači, ovde je bio kukuruz. Ja nisam išao tanjiračom, jer nisam mogao ostatke da unesem u zemlju. Nego ostalo na površini, onda sam rešio da povorim na 20 cm, 20-25. I onda standardno, bačeno je đubre, najviše fosfora. Zimu su martu, u februaru mesecu sam bacio u reju, neki 150 kg, znači ajde 300 kg po hektaru, da govorimo o hektarima. Đubriva? Đubriva, 300 kg azota, dobro, amonijum nitrata, mana. Ali sam prihranio još sa 100 kg kana u aprilu mesecu. A vuksala, koliko ste tu, gospodine Mirkoviću, davali vuksala? 4 litre po hektaru. Aha. Ali u dva navrata. Dva prskanja fungicidima i to je kraj. Da. Jezda košta, ali ima pare od 10 tona. Aha. Jasno. Ali ima pare od 10 tona, pogotovo sad. Ako je ikad seljak mogu da zaradi, to je ova godina, kad govorimo o pšenici. Mada seljak nikad ne kaže joj dobro, nego uvek kuka, ja ne kukam. Jer ovo je prinos, daj Bože da svake godine imamo. Pa neka su troškovi ove o kojima sam ja pričao. Sve to ima na papir i na olovku, pa ćete vidjeti desno. Zašto ste vi kao poljoprivrednik i kao diplomirani inženjer izabrali baš Apilko? Evo zašto. To je srednja rana. Možda, ako obično idu u tri kategorije, rana, srednje, kasna, ja mećem u pet. Znači, ovo je između srednje i kasne, znači četvorka, otprilike po meni. Vrlo je prinosna, to je franska sorta Lima Grain. Da ne pričam mnogo, uglavnom ova se pokazala maltene kao najbolja sorta za ovaj region ovdje. Uopšte, ali naravno za ovo. Manje više sećate se, bila je pre neki dan Oluja. Mnoge pšenice su polegle. Pogledajte ovu.